Haydi haydi. Kaj draš? Ideš ili ne ideš? Ti malo našu šenicu gledi. Pak smo ju nema tri dana gledali. Si ti je ona sad svaki din drugačka. No, odi. Nemo samo za bado vrijeme potepali. A lepo je nikla, ha? Po cijeli tabli jedna. Če ju smrzavica ne vništi, bi mogla biti zato. Hajd, žetva. A kaj ti to vredi kad ju se skup njega za tri dobre gibanice speći? Da si u stalni službi, pa da čovjek zoti mi falaček i nadoštuka ono kaj plaća ne dosegne. Još nekad. Ali ovak... Mor ti to vujem put, Regica. Če kombinat do prolića novoga pogona zgradi? Nikaj ti ja više ne verujem, draž. Aj, cveta, aj, cipra, aj. Čvarkeš, si se zgledi včera malo preveč zritnul, ha? Se meni čuti da ste pri špranji toliko vina spili, kaj bi mogli žnji meli natirati. Kaj znači spili, te pitam? Eme, taj bučkuriš mi samo dva gradi jači od Drave. Ja, debi, tak se jeno, jel piješ naftu ili rizlinga? A kaj se ti, Pemzle, glasiš? Ti svoje mišljenje o sapunici davli. Ak ja nisam specijalista za maligane, kdo je ono, pitate ja? Kdo? Kaj je, mati? Buka z moje povišice. Pak ti je poznato kak mjesni s budžetom stoji? Meni je samo poznato kak ja stoji. Da malo menje piješ, ne? Kaj znači? Ak pijem, za svoje pijem. Kaj se ti britveš, vuto ribleš? Je čovjek u smeti kupicu vina spiti. Samo se sirotni i sapki vrak u kupicu naluhavlja. Pazi, Martin, če vas čvarkeš ostavi, ne nišće već tel za te pene za šintariju tirati. Dobri večer. Bog zdrav, bog. Zdrav, Ferči. Bog, seni si. Su mi babica rekli da si me iskal pri hiži. No, kak s poslom stojiš? A kak? Nikak. Biš li s menom v kompaniju? Ožem se dela. Štefu Pogorelcu bi treba vlasni okoli 30 kubiki drev zrušiti. Je, če me zemeš coj? No, te zato i pitam. Daj zovi dva gemište. Baš, nekak nisam pri penizi. Ti si pak draž za navijeke, Švorc. Martin, daj dva gemište. Daj se malo počini. Kaj bi se silili? Čim predi zgotovimo, tim bomo predi bez posla. Je čovjek ništel poprek platiti, pa kaj bi se ve pretrgavali? Če se prav zime, smo denes haj toga zrušili. Daj, neki, rušite! Kak vidi? A kam vi, susjed? Vidi malo koja štupu stelati! Čuj, draž, a kak ti stojiš drevom? Zave, još nikak. Ali predi zime bom moral negdje kupiti je, kaj drugo. Imam obergoric kolinjaka, agacija, ne? Ali to je još tenko, kako lopka. A zakaj bi išel kupovati? A kaj morem? Viš, je ve prilika da zdravske meke nekaj zase vun zvlečemo. Z državne šume misliš? No, izvoznica je tu. Lugar v ovaj revir i onak slabo hodi. Hitimo med Pogorelčevo dve, tri bukve i dobu znal čije je koje.
No, sam ti ja ni vučeni tim stvarima. Krači si štel reči. Bak ve. Viš, Dudek, negda, v staro vreme, ti je celi svet bil jedna velika šuma. I kak jošće ne su znali za gruntovnice i katastre, je šuma bila sačija. Je glasila, bomo rekli, na narod. A onda su zmislili se te knjige, spise, marofe i kaptole i narodu šumu zeli. Bez naknade, se razme, koliko je meni poznato. Nigdar nišće nikomu ni plati viš toliko. A kak nigdar nišće nikomu niš ni platil, su šume po mojemu računu još na veke naše. Je, to bi tak po pravici moralo biti. Ja, kaj ćeš kad se to ne prizna? No, i ko onda koga te pitam krade? Kam si se tak zagledala? Gleć, ovce idu. Isuse, Isuse, fak nam buju šenicu zgazili. A vi treba u selo javiti. A kaj te briga, nek bogatuni vas zgaziju, nama i onak nemaju kaj. Imam ja nekaj malo ovu štuku. Idem. Idem, moram javiti u selo. Buš ti zel moju sekiru i logožara. Pak buš i nadnicu zgubil, čovek, boži, ti se to splati. O, dečec, dečec, ti neš dalko došel. Je, tak je to, žene. Javšeš se kišom, a budri toča. I mrazi, i satočni drugi vete. A cena u stacunu kak turen. A na semišću nikako. Samo čovjek zabada celo leto hrnda. Tak je, je, ali bez zemlje nega nikaj niti gdardu. Pa kitak samo saki pluje po njoj. A, Bogu zaplakati. Kaj bi ja zemlju roval, veli van šajdarjem? Sem ne mor ti krt. Saki bi štel samo na levki način gospon biti. Razveliša. Pazite, žene, kaj vam velim. Predil potli more se vragu diti. Ali zemlja za naveke ostane di je. Pomekni se, Tonček, no! Ajde, bok, žene. Ima vam, žene, Klara, čistam pra. Levko njoj predike držati polek tulikoga grunta. A ka morem odraši ja z naše bogečke dvera, ali vas pitam, to nek mi nekdo reče. Babica! Kaj je, sine? Mirejica pri hiži. Nega je, sine, rubeninu pere na potok. Aha. Teta Kata, rečete tetecu Francu, nek se mam slaže. Ovčari idu, prešli su lasno i naspram Lagvića se ravnaju. Ja idem javiti Martinu Škorcu. O, gadijani. Francek! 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 Kaj, Kata? Kaj se dogodilo? Ovce idu, sušenicu gaziju. Francek! Kam je samo zginul da mi je znati? Francek! Janica, na. Francek! Francek! Odi fletno, ovce idu, na jezere i do haja. Draž ih je prilasni videl. Oda im Boga Kristuša, su mi lanjske lete sušenicu zgazile. Ne do valda i ove. Je got. A mojeg Đurkija nega prihiži. Je dišel pole gnoja voziti. A kam se ravnaju? Veli draž napram Lagviću. Pak je naša šenica u Podgori. Joj, žena, žena, toliko krike, a zanikaj. Laž! Laž! Svi mi čul da ovce idu. Pa čul sem, hajde. Pa kaj čeka? Pa mi je drevo u cipulaju. Pa ga smadi, ljudi, idemo Martinu, ne? Ljudi, ja ne znam zakaj se svake lete tulike parade dela zbogradi ovci. Za mene to ni Bog zna kakvo pitanje. Če se vene ginemo, bumo se burmir žeti i tekak plakali. Ti, Martin, veliš da svake lete parade delamo. A zakaj se te pitam, jem put ta stvar do kraja ne vredi, pa bi onda zotim bilo ferti. Bi se to anj cvaj vredilo da ni vuto politika zmešana. Imaš ti pišta prav.
Denes ti se zide na politiku. Zato treba svaki korak dobro premisliti. A nema se to kaj premišljavati. Do plenku pa taf, taf, taf i fertik posao. Pa ti čvarkaš ne znaš drugo nek strelati. Su nije ovce stekli pesi, kaj god pripovedeš. A kaj ti britaš imaš mene furt na red pozivat, kaj? Pa kaj janjce ne mrzi. Pogotovo će se onak fino na ražnju reš pečeli. I mladi luk poleć, ne? Lehko se vama, mesečarima, norčiti. Plačica ide i baš vas briga, je li se šenica gazi ili ne. O, vese pravi gazda javil. Tebi imaju kaj izgaziti. Kaj je drug predsjednik? Kaj si čepa? Lehko, Bišpek, polehko. Se ide kak treba. Ja idem v dućan. Dobro. Sam dal Matulu zvati, pak nek on kak ti općinski odbornik reče svoje. Martin, daj jednoga gemišta. O ti groba! Ti je moti znati kud mu diraju! Su prešli lasno, pa se nas mladviča ravnaju! Valda ne, jubo što kudrile, mi je tam sašenica zasejana. A, baš bi tam i mogle ziti. Če se na Lagvić ravnaju, bu bormeš i štuk svoj dobil. O, Božek, Božek, nam baš moraš svaki den nekaj za pokoru dati. Daj, Tonč, mekni se. Tonček, daj, Tonček, geni zemi se. Ovo, no zemi. Polevko, ljudi, polevko! Pa ti ja ne branim ovčare! Samo je vam doli s terena teško vidjeti situaciju. Koliko sem ja, kak ti odbornik informiran, gori se po tom pitanju dela i sebu u vredu kak ispada. Vika, ja temu ne verujem. Takve popevke mi iz leta v leto poslušamo. Smo se dosti dali barbati. Lehki preveč! Drugovi, Matula Štuban pravilno misli. Bomo ve morati pustili ovce pocrkati. E mi one moraju jesti. Lepko je tebi, Martin, za šankom prodike držati. Se tvoje gemišti ne gazio, nek naša pšenica. Mi smeti drugovi samo će svoji šajtofi gledeti. Treba stvari širše zeti. A kaj širše? Ak nam je u državi ovce meti, nam je i malo založiti se da ih prehranimo. On do ovce oće meti, nek se briga za hranu. Ja svoje krave ne idem susedu pasti. Tak je, saki nek na svojem pase. E, mene takaj nišće ne pita kaj svinjam gube s rivlem. Baš tako, je zakon za se jednak. Pak vam lepo velim, ljudi, to pitanje bu uređeno. Ure, Viktorevo! E, nam ni sila ničiju milost čeka. Tak je, se narod dosti načeka. Prav, Vrica veli, dosti je bilo. Če vlasti to nisu u stanju rešiti, onda je nama zeti stvar u ruke. Če treba, buju i puške rekle svoje. Daj, a kaj bi ti to Brice štel v ruke, zeti? O kakovim se tu puškami dela, a? Po tvojem ve, znači, narod nema vlast v rukaj. Sem ja ni tega rekel. Sem samo mislil, ne, če bi... Kaj je tu, dečki? Tiko. Bok! Martin. Bok. E, moj bliceš, moj bliceš. Daj se rivljaš pred rudom. A, jesi. Bi ja, če morem nekaj povedal. Imbra Grabarić ima reč. Se taj zalupanec na veke mora na prepor imati. Dragi drugovi, daj čkomi. Naš narod je vreden narod. Na najži bi šenico sejal, če bi štela rasti. Dela od jutra do zutra. I fala Bogu, v naši seli nišče ni kruha želen. Sega blagoslova pri nas jega. Pak če treba i na stran dati, tu smo. Ali zakaj bi čovjek vas pitam ono kaj teško priskrbi da levko potepel? Matula veli da stvari ni treba če svoji šajtofli ne gledeti. Zotim se ja ne bi čistam složil. Kaj ti, če bom ja imel dosti, bu bormeš i za druge nekaj ostalo. A če ja nem imel kaj v klun hititi, bu bormeš i drugima v črevi krulilo. V redu, presjetli. V redu. A kako ostanovište ti kaniš po tom pitanju zauzeti?
konkretno poveća. Ja sam mišljenja da glas naroda ni smeti samo tak odhititi. Če narod išće svoje pravice, onda je narodu njegve pravice treji priznati. Tako se govori, svi je presvetli. Tuđe nećemo, svoje negamo. To su reči. Kam se vragu siliš, si seni tu ičkomi. A zaka? Vesi čul, matula, kaj narod misli. Našu nam zemlicu nikdo ni teknuti ne zna. Branili ju bomo do zadnjeg daha. A vam je, Martinu, i tebi glas naroda poslušati. Če tega niste u stanju, vam se meknuti i druge naprepustiti. Dosti bilo pripovesti, jer ni vreme za mudrijašenje. Se tu naši dobro pred očima ništi, a mi nikaj. Tak je, u akciju treba iti i ovčarima zube pokazati. Ljudi, treba mudriti! Mudriti, tak je. To je reč, bote v roke, pak idemo. Najpresvetli komandu pred sebe. Presvetli. Živimo! Reka sam ja da tu treba man se postrelati. Tap, i farti posao. Tak je, postrelati. Čekajte! Pamet v glavu, ljudi, naj tebe da stoče delati. Ne razmete, se tu o narodni interesi dela. Pa kaj smo mi nek narod? Pravicu hoćemo. Od izmenom u dvorišće ti treba nekaj pogledati. Pa kaj? Veću. Čekajte! Mi vas prosile, dečki, da se malo zmirite. Sim, poslušajte, presvetli ima reč. Ovčari su, kak smo meli začuti pred Gruntovcom. Ve nam je pamet naprijedeti, zato predlažem da ja, Martin i Matula, se dobro sprevidimo i spreštundiramo i onda vam velimo kaj trebate delati. Vidim da prijatela Franca to ne zanima, ali bumo mi to, vupam se i brež njega obaviti. Tak je! Svetli jako lepo povedal, kanite tetec onak z duše, bol po narodno. Aj, Senja ti, Draž. Se čovjek za narodne pravice zalaže. Te prosim, Draž, prestani. Purđavec i narod. Si ni čul kaj unutri spravla. Če mi mam prave korake ne poduzmemo, zlobu vun zišlo. Zlo kakovo selo ne pamti. Vas nekak ne razmijem. A si ni čul da se s puškami nagražaju. A to je... Slušaj dobro, sin. Zelbuš mojega biciklina i fletno odišel v srednjaki do milicajci. Reči komanderu da sem ja, Franc Ožbold, glasa poslal, naj bi obhodnja mam v Gruntovec došla, kaj ti presvetli naroda punta. Si me razmijel? Razmijel sem, tetic. No. Samo ne bi ja to. Kaj ne bi? Ma, to, z milicajci, ja, meni se ni vola s njimi pariti. A tak, tebi ni vola. Nek ljudi rajši glave zgubi uveliš, a boš ih ti prevzel na svoju dušu, a? Sam to ni rekel. Nisi rekel, al tak bi zišlo. Si ni čul kaj se nutri spravla. Tu moraju reda samo milicajci napraviti. Tak je tak. No onda hodi, odi. Tetec? Odi! I najpozabiti reći komanderu da sem te ja poslal. Ste vidle, žene, nam ovce po šenici tacaju, a gospoda se častiju u birtiji. I još se pitamo zakaj nam tak ide. Je, je. Bormeš je. Je, kaj, Draž? Kaj ti tu delaš? Se ni u šumi. Sem došel bicikli na zeti. Regica, moram mam u srednjake iti. Bog te nemal rad, kam tebe vrak u srednjake nese? Ti je ni poznato da nam ovce šenicu gaziju. Kaj ne, pak sem ja tega glasa donesel. Je, pa kam onda ide? Pusti ve srednjake, idemo ovce tirat. To bu drugač vređeno, regica bu i vrenjih milicajci natirali, zato se i moram pežuriti. Draž, Draž, me čuješ? Na, i kaj mu buš ve? Takvi su i jedene smuški, samo gledi u repa zmeknuti. Fakat se mi žene za svaki dinar brigamo, a oni našu muku i znoj potepaju. Tak je, misliju da penez iz neba curiju. Ja kaj ćete, žene, mi je na veke bilo tak. A kani u ti kilavci iti šenicu braniti ili ne? To bi ja njih pitala. To njih treba pitati, nek to žene. Nek se jedan naš glas čuje, dosti smo škome. Pa onda idemo, kaj čekamo? Ne, idemo, žene, vebuju oni curi svoje. Klara! Kata! Ote s nami!
Kupica lukati, a? Dobro, vi znate zakaj smo mi došli. Naša se muka gazi, a vi tu pijete kaj vu svati. A pijemo za svoje pijemo. Nas žene zanima, jel vi kanite i dale tu dangu biti ili na pole iti? A kaj ti, Frfla, imaš nas na red pozivati? Nam ne, valjda žene komanderale, ne? Tak je, dimo na posao. Ko bila ti lampu vgrizla hrgeš jedan. Ti buš nas dimu tigrala. Ti! Ja ne, si škoro. Ja to hvala, kaj im grunte čuvlemo i branimo. To je to. Mir, mir, prosim. Mel sem zapitati žene, kaj vas je dobrega sim doneslo? Nikaj nas ni dobrega doneslo, nikaj. Hoćemo znati kaj se kani proti ovci poduzeti. Tak je to. Če hoćeš moje mišljenje čuti, Franca, onda ti moram reći da to pitanje na žene ne spada. Kaj se ovci tiče, to bu zakon rešio. Zato je zakon i tu. Čuda je, ovce briga za zakon. Bote v ruke, to! Imaju žene, bormeš prav. Je, zadnji čas da se nekaj poduzme. S čekanjem nema nikam, bormeš. Čekajte, ljudi, nemo se na pamet spominjali. Smo rekli da nišće za prav ne zna di su ovce. I kam se kreću? Morti su na hrastove svudrile. Tak je. Tak je, tak. Čekaj, desne, kaj tu to ide? Kaj je? Kaj se čeka? Smo baš sve održali sastanak po pitanju ovčari. Pak je većina odlučila da predi treba vidjeti kam se ovce kreću. Aj svima vragu vidjeti ko bila vam lampu vgrizla, emsovu štuku. Si čuo gulavu štuku, su ovdje što se kreću. Ote ljudi, gledite se. Idemo na lice mesta i ovce. Gospod, idemo sa štuku. Idemo. Ajde, idemo. Sekire i konce za vide ljudi. Čvarkeš pišta, vid vas puškavi napred. Tak je, tak je, puškavi napred. Stani narode! Pokaj delate proti svi u zakoni. Se jako je najveći zakon, grunt! Tak je, sekire! Čekajte ljudi, sim poslušajte, nam ni treba pod stare dane u lepo glavu iti. Kata, nikam! Ko je ve? Doli! Mandoli! Štivica! Vas nisam nikaj pital. Dimu! Kaj se čeka? Idemo! Kakve šmetni se tamo? Sklonite! Ne delajte me da skoče, ljudi! Pusti, Matula. Nek idu kam oće. Tita, kaj misliš da je to vredu? Je, u takvoj situaciji nikaj ni vredu. Ja si za, ja si protiv, sikak si na gubičku. Je li ve vidiš, presvetli, kaj si napravile? Je li vidiš, bruleš jedan? Kaj je? Kaj sam ja napravil? Ja tamo besni kriv. Su si mili začuti kak sam ljude miril i na red pozival. Ovoga je besni kriv. Da si ti ni lajal od početka, bi ve drugad zišlo. Ti prav, Franc veli, kaj si se vraga više rivati? Smo Matula i ja ljude vrukaj meli, predinjak si ti počet s govorancijami. Sam ja to čistam drugač mislil. To je kad nešće na veke oče najspametnejši biti. Če se ne razmeš u politiku, ne idi se vunju mešati. Čekajte, čekajte ljudi. Jave, ni vreme za diskusiju. Treba fletno nekaj spametnog zmisliti. Franc, kaj ti predlažeš? Ja? Ha, nikaj. Nikaj. A kaj ti? Ja mislim da bi najbolje bilo mam na pole uditi i ljude nekak zmiriti. Je ni moći naroda ostaviti s jednim takovim razburjancem. Em je besne u stanju na štuku vraga napraviti. Nam fakat ni druge nek svoja leđa podeti. Dečki, idemo. Franc, Martin. Ha, ne, na to me ne buš dobil.
Ja tuđe dreke ne idem lizati. Ja, jo, više, kaj ne? Ali mi Gretice nema pri hiži. Kak nek bi ti ju prazno ostavio? Meni je dućana otprti. Dućana moram otprti. Zdravo, dečki, bok. Ja, pak ni mene bormeš, ničem ni trejvu u toj paradi. Al kak ti odbornik, moram uz narod biti. Imbra, odi, idemo. A zakaj baš ja? Je, Imbra, če si zna ljude spuntati, va izmiri. Odi, odi, presvetlijem si se ti za komandera Porinu. Idemo. Tak, tak, sani se, Imbra. Da. Zdravo. Drug, u naše selo su došli ovčari. Pak sam ja poslan od Franca Ožbolta... Ček, drug, polako. Dakle, o čem se radi? Su na naš teren ovce nahrupile. I narodu šenicu gaziju. Pak sam ja poslan od Franca Ožbolta... u redu, drug. Dakle, ti hoćeš da podneseš prijavu zbog gaženja usjeva. Dakle, jel tako? Je, tak je, drug. Evo, sad ću ja. Dakle, ime i prezime... I ime oca. Pa čije? Moje? A ja šta? Draž, Katalenić. Draž. Andrija se pišem. Uh-huh. A jaba smo mi bili Joška. Joška. Selo i kućni broj. Gruntovec 14. 14. Općina. Srednjaki. Srednjaci. Ci. Tako. Dakle, a protiv koga podnosiš prijavu? A kak to mislite? A pitam te, ko je vlasnik tih ovaca? Dakle, ime i prezme, ime oca. Ovčari su s njimi. A ja ne znam kak se oni zoveju. Dakle, vlasnik nepoznat. A kolika je veliš šteta počinjena? Ja, pak to ve, ni moći znati. Ja sam njih vidio... pri šumi lasni i gdje još nikaj nije bilo zgaženo. Dakle, i šta bi ti sad tio da ti ja radim? Pa sam mislil kaj bi ophodnja išla potirati, predi nek šenicu stacaju. Ma nemoj, molim te. Nema, misliš, milicija drugog posla nek da vama razgoni ovce po polju. Je mene tetec poslal, Franc Ožbolt. Ako tu učineš štetu, a ti lijepo podnes prijavu, pa ćemo povest postupak. Dakle, nije li jasno? A gda to, drug? Če mam ne dojdete, bu veliko zlo vun zišlo. Se narod na noge zdigel, su tu puške i sekire u pitanju. Šta veliš? Puške i sekire? Je. I zato me je tetec poslal, nek bi ophodnja mam došla. Šta mi to odmah ne kažeš? Kaj ti tu delaš? Pa malo stislo, znaš. Pak sem dišel v kuruzu, ne? Če te jaz stisnem, ti mam sapunica na oči vun zleti.
Mene buš ti na suhom brijal, mene. Ve se hoćeš zmeknuti, kaj? A naroda si v birtiji znal huškati. Sme to drugi napuntali. Ja sam za zakon. Lažeš, sunčece ti presvetlo, lažeš. Si se hrustil bole od sih. A ve hoćeš zbeći, kaj? Če do čega dojde, si misliš najbuju drugi krivi. A ne britveš, tak se nemo igrali. Ajd, med ljude, kak si taki ti? Pak sem ni rekal da ne idem. Posranec jedan, on bo repa zmeknula potli, nek bom ja sem mu kriv. Odi, kaj čekaš? Aj, sjedaj, drug. Ne vrem, imam bicikli. Onda dolazi za nama. Dobro, vi samo hodite tam, pri Fran... Tetit. Fran, hodite! Kod ananas kidišu. Mile, okrenite stada. Vala, neću. Svako malo pokreći. Mile lijevo, mile desno. Neću, vala. Ne biš, bona kolka raja iđe. Nemoj kram! Tu je! Napištiramo za svega. Raširi rede! I za menom! Čekajte, nikam! Halt! Halt! Halt, ljudi! Kaj, kaj pa hoćeš? Na mesti smo, nikam dale! Na kakvi mesti, kad ne vidiš gdje su ti jajnci? Kaj ne vidiš da je tu međa? Kakova te međa, Faja? Najbiti slepec besni. Em su z ove strani puta naše zemlje. Gruntovečke. A tu prek hrastovečke. Kaj znači? Ih je trej predi rastirati, nek kvara napraviju. Kaj te je spopalo, Imbra? Em je moja zemlja na ovi strani. A kdo ti je kriv? Smo mi ljudi ni došli jajnce po hrastovečkom polu natiravati, nek gruntovečke zemlje brani. Prav presvjetli poveda. Jedna fakat ni sila dale iti. Kako vas je pak politika prijela? Kaj zmišljate? Nikaj ne zmišljamo, pišpe. Sve je to u interesu sela. Da je vaša šenica prva na redu kak moja, bi druga člabekovali. Če ovce do puta dojde ga vujovi prešle, onda si morem pučkati. Če nam je treba gruntovečke zemlje braniti, ja sam tu prvi. Če nam je treba naprej iti, i tu sam. Al se nam, kak ti s pametnim ljudima pitati, vukaj idemo i kaj nas tam čeka? Poslušajte, presvjetlog ljudi, vas ona dobro upućiva. Na kakovo dobro? Na kakovo? Nas bi morti ovčari lepo gledali kak im ovce naganjamo i zakaj bi mi, rečite, za badav glave gubili? Je nas više. Za ve. A potli? Kaj potli? Si malo premisli. Kaj onda će saki od njih pod gunjom pušku drži? A kaj bi držal? Nikaj ne drži. Ne verujem ja temu. Pak imamo i mi puške. Pišta, čvarkeš, hote naprej. Kaj znači puške kad nemam patrone? Tak nemaš. Sem još ni fasoval za ovih mjesec. A ja ih misliš imam? Kaj se ve čeka? Bomo išli na priline? Glečte ljudi, pa po mojem se već gazi. Ma otestirajte ih, pa pomorite. Iš, iš mrtine, nazaj, nazaj. Proklete bile. Ote žene, idemo. Halt! Nišće nikam sem rekel! Buš nas ti zastavil! Ja! Če te zanima! Tak? A kaj ti tu predstavljaš, a ti sme znati? Daj, daj, daj razmi besni. Smo mi z onimi tam ljudi ni vratu. Em živimo si skup u ovi državi. Kaj bi čovjek za nikaj glavu zgubil, za culek šenice? Ko bila vam glavu grizla? Strahopezde cijeni! Ste vi ni za drugo, nek da vam se do drobte zgaziju. Kara, idemo dimu. Kom idete? Dosti smo se tu dece igrali. Čekaj, ljudi! Gdje ste? Olak
Mi svoj posel dobro znamo. Ja nam glavu na premeti, a ne botu. Če me oko ne vara, ljudi, bi rekel da nam milicija v goste ide. Sem jel nekaj čuti da je Fadiga včera s Poljane vino dopeval? Viš, bi bilo vredno vidjeti jel čem. Bi mogli tu na prečec vudriti, ha? Onda idemo, kaj čekamo? Čekajte, dečki, malo, idem ja na tu stran. Ti si išel malo va tog pole poluknutih da sam već tu. Gaber, kam si se otpravil? Kaj ne vidiš da se na desno krilo prekomandujemo? Smo na kameni zboka vudriti. Zdravo, drugo. Zdravo. Su nije drugovi znali puta, pak sam im pokazal. Vidi, vidi. Porihtali se što kažu, ko pravi soldat, jel ne? Ko je ovdje komandir? Imbra Presvetli. Koji je taj? Kaj bi ja bil komandir? Kaj bi da stoća iznašaš? Sam ja drug vodnik više ne za takove stvari. Meni Bog daje mir. Smo mi tu drug po pitanju ovci. Ja i Grabarić za prav reda delamo. Uređujete vi što kažu umjesto milicije, jel de? A gdje je oružje? Kako oružje? Znate vi dobro kako. Sam i drug zotim ne bavimo. Smo mi s njim došli kak ti pole poluknuti, ne? Vajik, s vama Gruntovčanima problema. Vam ni narod, nikaj kriv, drug vodnik. Nek tak, pojedinci. Je, bilo priznam malo krike, ali morate ljude razmeti. Glećte i sami koliko se kvara na zemlji dela. Je, one tam vi pritegnite, ovčare. Če si našu muku nemo sami čuvali, kdo bu onda? Za to naše gazi, a vlast je gluha i slepa. Ti pogledajte moju šenicu. Sa je stacana izjeđena. Bute mi morti vi kvara platili, ha? Nije milicija tu da plaća. Sve se to, drugarice, što kažu, reguliše u okviru zakona. A zna se dobro što zakon kaže. Tužbu pa na sud. A koga nek tužimo? Koga? Znamo mi dobro kak to ide. Više sud odnese, nek se skup vredi. Ajde, sredit ćeš. Ajmo mi, Pero, brate, ajmo vidjeti šta čobani kažu. Ajmo, komandi. No, sem ja rekel da treba pamet naprediti. Sad bu njih milicija prišarafila. Ej, drug! Dođer ti malo vam! Ja. Da, ti, aj! Ko bi drugi? El sti tu, što kažu šef? Ti! Vader papire. Elčage! A vadi, brate, što imaš, ajde. Izvol. Ibolom, pa to vi već tri granice prečerali, a? Nijesam ja vidio nikakve granice. Praviš ti mene malo lud, druži. Gonite ovce. Pa kuda je gonim? U Dravu, a? Nećeš. Ma nije bolan, druže, da nećemo. Nego ovca mora da jede, pa to ti je. Znači nećeš. Ih, bolan. Prekini, Pero. Uzmi što kažu generalije. Ako bude tužbe zbog štete, da sud zna koga će pritegnut. Jel de? To je nešto po mojeme. Spavo bi ti meni noćaske na tvrdome, druže. Previše se ti meni pametan praviš. Traš, pa di si ti dove? Se tu naša šenica gazi, a ti landraš okoli. Sim, dojdi. Idem, Regica, idem. Ej, drug. Jel si ti to bio kod nas u stanici, a? Je,
Ja sam vam glasa donese. Jel de? Pa gdje ste tu puške i sikire, a? Pak... Šegači se tebi, jel de? S milicijom se sprdaš, a? Su meni tak od reči do reči tetec Franc rekli. Kaj sem ti ja rekel? Zmišla, drug vodnik, zmišla. Si ti mene draž čistan krivo razmel. E pa, drugovi, zdravo. I što kažu, pamet u glavu. Čekajte malo, drug milicioner. A ko bu meni štetu nadoknadil? Kaj mne te ovce zaplenili? Jest, pa da i rani mi pojim na svoj budžet, jel de? Vidi bogat. Pormeš, ne bre to ni samo tako stati, neke bo te valda poduzeli, ne? Ja da poduzmem. Ovce su, druže, ili što kažu, ispaša, međurepublička stvar. Ima republike da to srede, a ne milicije. Aj, Pero, da se ide. A ti što kažu, pripazi. I drugi put da nećeraš egu s milicijom. Jel jasno? Je, drug. Draž, gleći, pa kidaju na naše. Odi ih stiraj, no, nem samo ja noge drla. Idem, Redica, idem. Pa beži malo, no. Jegot. Kaj da mi po srcu gazim. A kaj čekaš, draž? Stiraj ih! Ajde, ajde, kam, kam te vrag nosi tu? Iš, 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 ajde. Iš, iš. Iš, nazaj, prokleta. Oj. Pa toj. Iš, iš. Iš tam. Proč! Mali, na, mali, na, od, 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 na, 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 mali, Miško, od. O, Bog cek mali, kak milo javče, ha? Zasigurno se za malom plače. Draž! Draž! Pusti se k vragu! Sim dojdi! A dokaž bomo mi tu čobeli ljudi, ha? Jedan put se moraju genuti, a mnaju tu prezimeli. V noći se buju genuli, da nas ne bu tu. I sušenicu stacali se razme. Prav rega poveda. Noći buju prešli i sev ništili. A kdo more tak dugo čekati? Treba svinje nahraniti, kravam dati. I podojiti je trej bormeš. Prav je besni rekel. Da smo imam vudrili, ve bi hiže bili. Je još će ne i prekesno. Ih natiramo nazaj, pa kone. Kaj buš ve, kad ih je polovica dimu odišla? Je, takvi su ja naši ljudi. Če smo do ves pametni bili, nam je takovima i ostati. Ovčari se boju premislili i dale odišli, garanterano. A, kaj se bom ja tu sekiral za ovakve? Delajte kaj hoćete, meni je dosta. Franca, odi idemo. A dimu, kao ima Franca. Čekaj, Pišpek! Idem i ja! Kaj bom tu čubel za bada? Kaj smo veći neći? Em smo od pravi ljudi, još samo mi ojzdek. Bormeš je i meni dosti zimeti za badav. Strpljenja, ljudi. Če bomo spametni, nam ne bu za badav. Kak to misliš, Francek? Si mor ti nekaj spreštunderal? Sim, gledajte, dečki. Su ve ovčari kak ti v gajbi. Levo nemreju, je drava. Desno su srednjaki, tam neju išli. Nazaj im se ne spati, kaj ti su tam se popasli. Moraju znači samo prek našega v drugu općinu. Al tu smo mi.
kak ti straža. Se to štima, Francek, ali ne razumem kaj hoćeš zotim reći. Je, kaj. Če hoćeš z gajbe vun, se moraju z nami nagoditi, ne? No, no, dale povedaj. Bi mogli diti kovčarima vu pregovore. Nek daju dva jajnce kak ti otkupninu za prelaz prek našeg teritorija. Kak i kaniš prepelati u drugu općinu, a da niči ušenici ne zgaziju? Po zraku morti? Zato se najbrigati. Peju viš prek Katalenićevog, je njima i onak zgaženo. Pak onda napiš pekovo, je on svoje prekrižiš, si ga čul, ne? Pak prek Sigečkih hrči na Kažiruku i Tromeđu. Si nekaj otkupninu spomenul, Francek. Dva jajnca će sam dobro čul. A. Kaj je zotim? Sem računal, kaj bi si mi tri jednoga med sebom podelili, a drugoga sem za selo predvidel. Ni se vidi drugovi da se ta vaša akcija, koliko god je za pozdraviti, i tako si sa zakonom. Nema tu ničeg protuzakonitog. Če je išće svoja leđa za dobrobit sela podel, onda smo to bili mi. Ja, če se tak zeme... Samo ti tak zemi, ne šfula. A kak buju ljudi gledali? Ne moraju si znati, ne? Ti velim da sem drugoga janjca za selo predvidel. Ga lepo pri Martinu spečemo na ražnji i meso spodelimo. Narod na se zabik da pečenka zadiši. Ome prah je presvetli poveda da bo nešće denes glavu zgubil. A kad sam ja jutro rekao da je pečeni jajnec najboljši jajnec, onda ste se z mena norca delali. Kaj je, Vetić, kaj je, ote nutar, nutar. Tak stojimo. Hej, još malo. Ajde, živjeli. Ljudje ti su došli. Najte, najte se tu. Ote na okolo. Je, Draža, ne prešli. Udi tam, neka tu je Kata i Greta. Pa naj tu smetati, Dudek. Tam se sedni dok dođeš na već. Ega, sedi će nam, tu je mjesta. Dobro večer. Fakat lepo diši, bol nek fiolica. Pa kaj nam to vredi? Su pustili našu šenicu stacati, a ve nam buju s komadom pečenke oči zamazali. Francek, pogledaj, ovo je dobar komad. Samo si ga zjedno. Čast, to čast. Miš, ov ti je reš komad. Luka. Kata, sir! Kaj, Kata, z nami? Čekaj, dok dojdeš na red. Je, kaj je, Martin? Kaj je s našim janjcem? No, budte dobili. O, bok, Martin. Odi k nam. Idem. Zemi. Martin, svaka čast, Martin. No, pak si spijemo jednu za pečenjara. Živio, Martin! Živio. A, tu je! Hvala Bogu! Kako? A mi? Je, kaj je to? Jer su to same kosti! Pa kaj ja morem? Je više ni ostalo. Onda nam ni tega ni treba. A kaj ćeš, Rega? Prav veliju da je Bog prvo sebi bradu stvorio. Tu nemaš ti kaj se brati.
Prav nam budi, prav nam budi. Dragi drugovi i prijatelji, Gruntovčani! Da čujemo! Gda smo se ovak lepo zestali, kak ti familija bomo rekli, se vas od srca pozdravljam. A najpredi prijatelja Martina, kak ti našega predsjednika, pak našega druga Matulu, kak ti općinskog odbornika, pak prijatelja Imbru, koji skup s menom najviše delaju za dobrobit ovoga sela. Pozdravljam i sve druge koji su se danas tu našli i drago mi je videti da ste svi ovak zadovoljni i za vesele orni. I zato ja, drugovi i prijatelji, moram samo toliko reći. Ak Gruntovec nekaj ima, onda su to naša sloga, poštenje i pravica. Samo sloga, poštenje i pravica nas skup držiju. Če to zgubimo, kaj smo onda vas pitam? Kaj?